Doktor Gačević iz bolnice Adonis objasnio nam je šta najviše zanima sve one osobe koje žele da se podvrgnu nekoj estetskoj hiruškoj intervenciji. Javim se na telefon neki put i ja, pored mojih sestara i doktorki, one kad nešto rade, i kaže, izvinite, koliko košta kubik hijalurona kod vas? Onako ladno. Izvinite, koliko košta kod vas hiruška intervencija nosa? To je prvo pitanje. Nije prvo pitanje, a izvinite, ko kod vas radi estetsku korekciju nosa? Ko kod vas radi augmentaciju ili uvećanje usana? Pa kojim materijalom? Pa onda možda treće, četvrto pitanje bi trebalo da bude, a kolika je cena? To se nekako podrazumeva na kraju. Ne, kod nas je to suprotno. U tim novinama također piše priča da se preko 15.000 estetskih intervencija uradi u Srbiji. Ne znam da li ima 15, ja nisam radio tu statistiku, verovatno proizvoljan podatak, ali moj kolega kaže, pa pazite, malte ne, da je to 15.000 ljudi koji nisu normalni. A pazite, ako ja znam, a znam odlično da se to u svijetu radi u milionima, pa ne mogu ja da kažem da to ljudi nisu normalni, da ljudi nisu svesni sami sebe, nego svi hoće da liče na nekog drugog i tako dalje. I ja i moja ekipa, i to tvrdim ovde u bolnici, znači, obaveštenje pacijenta, informisanost pacijenta, uvek imamo vremena, dovoljno vremena, da ih maksimalno i korektno obavestimo. Ja ne želim da nagovaram pacijente, oni ukoliko steknu poverenje, oni će se odlučiti za vas. I onda ćete sigurno imati jednog dobrog, kvalitetnog pacijenta, jednog koji će da vas sluša, jer postoji priprema, postoji operacija, postoji postoperativni oporavak, da bi jedan estetski rezultat bio što bolji.